Izvirali čeras. Juče ja gledam ko njega demek. Ko njega demek. Ko da u nas počesti. I prvi put vidim onaj prš iz Radasa. To mu je punac. Punac koji iz Radasa poslao prš. I evo majku kontam, to je jedino što me veže s Prince Charlesom večeras. Dakle, jedino on sad ovo sina počastio, pa i njom nadolje tako isto. A to mi gleda mi komšije. Pa vidim, poslala žena sliku iz blokice malo. Gleda mnogi slike, a Boga mi gledaju i komšije, znaš. Neki potri put.